Danas aktuelno na radiju D65. Poštovani slušalci, dobar dan. Na samom smo početku još jedna emisija aktuelno na talasima radija D65. Naš i vaš gost danas je Miloš Pejčić, predsednik Skupštine opštine Odžaci. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam, dobar dan, bolje vas našao i pozdravljam sve slušalce vašeg radija. Mi ćemo danas da obradimo nekoliko tema, odnosno događaja na kojima ste vi bili angažovani poslednjih dana. Nedavno ste boravili u susednoj Republici Hrvatskoj, tačnije u Dalju, i prisustvali obeležavanju desetogodišnjice udruženja GORD. Tako je, pa naš ekološki pokret koji ima jednu dobru saradnju sa GORD-om iz Dalja dobio je poziv da učestvuje na obeležavanju tog jubileja, desetogodišnjice funkcionisanja GORD-a, i predstavnici ekološkog pokreta pozvali su i mene da u ime lokalne samouprave predstavljam našu opštinu. Taj jubilej se odigrao u kući Milutina Milankovića, našeg, a i svetskog poznatog naučnika, i zaista je bilo sjajno, i to dešavanje je išlo u dva smera. Prvo je bilo obraćanje svih onih koji su bili predstavnici svojih lokalnih samouprava Republike Hrvatske. Imali smo i predstavnika grada Novog Sada i predstavnika sekretarijata za međuregionalnu saradnju. Zamenik gradonačelnika Novog Sada Zoran Mandić se takođe obratio. Ja sam u ime naše lokalne samouprave pozdravio sve prisutne i poželeo im da i u narednih 10 godina rade još bolje, efikasnije, ali da narednih 10 godina posvete saradnji, to jest posvete poboljšanju saradnje sa našom lokalnom samoupravom, i tu ima puno prostora za rad, pre svega u prekograničnim projektima. Da li je već nešto precizirano na čemu bi se ta saradnja zasnivala? S obzirom da je ekološki pokret naš bio u pitanju, pre svega smo razgovarali o projektima koji bi se ticali izgradnje ekoloških ostrva, projektima poboljšanja svesti naših građana o selekciji otpada, kako bi imali što manje ovih, nažalost, divljih deponija u kojima se gušimo sve više iz dana u dan. Međutim, sa predstavnicima lokalne samouprave općine Erdut dogovorena je i saradnja u tom nekom turističkom smislu. Vi znate da smo mi pre par dana otvorili jedan od najsavremenijih autokampova na ovom području, pa mogu da kažem ne samo Srbije, nego ovog dela jugoistočne Evrope, i to je bila prilika da ja ispred lokalne samouprave promovišem taj autokamp, i sigurno će on zaživjeti na pravi način, a sigurno je to da će dosta ljudi koji budu koristili taj autokamp biti upravo iz susednih opština iz Hrvatske. Da, mi smo prisustili otvaranju autokampa u Bogojevu, ispratili smo šta je to urađeno u prvoj fazi, čuli smo kako će dalje radovi teći, a u prošle nedelje se u Bogojevu dogodilo još nešto zanimljivo. Vi ste takođe bili akter tog događaja, reč je o vatrogasnoj brigadi, odnosno dobrovoljnom vatrogasnom društvu iz Bogojeva. Tako je, jedno od najorganizovanijih vatrogasnih društava na teritoriji naše opštine jeste i dobrovoljno vatrogasno društvo iz Bogojeva. Pritom kažem da su i ostala vatrogasna društva prilično dobro organizovana, ali DVD Bogojevo ima sve selekcije, od znači onih najmlađih do onih najstarijih, i dobrovoljno vatrogasno društvo zajedno sa rukovodiocem vatrogasne službe, ove naše zvanične vatrogasne službe, gospodinom Đorđevićem, su krenuli u petak u posetu Nemačkoj, i tamo će oni predstavljati na najbolji mogući način i našu lokalnu samoupravu, a i naša dobrovoljna vatrogasna društva, i uopšte sve one ljude koji se bave ovim humanim poslom. Sa mnom u delegaciji, to jest na ispraćaju za Nemačku, dakle, i predsednika dobrovoljnog vatrogasnog društva i gospodina Đorđevića, bila je i gospođa Snežana Sedlar, koja je u svojstvu predsednice upravnog odbora Hipola bila tamo. Zašto u svojstvu predsednice upravnog odbora Hipola? Zato što je Hipol donirao 30.000 dinara za put, kako se naši sugrađani, to jest predstavnici DVD-a Bogojevo, gospodin Đorđević, ne bi izlagali dodatnim troškovima. Ja sam tom prilikom rekao da je to pravi način pokazivanja korporativnog
kvaliteta, to jest korporativne odgovornosti jednog preduzeća i pozvao i predstavnike Grainer Packaginga i danas sutra Magna Sitting i svih privrednih društava koje budu funkcionisali ili funkcionišu na teritoriji naše lokalne samouprave da pomognu i dobrovoljnim vatrogasnim društvima i svim udruženjima građana na način na koji oni to mogu. Lično smatram da ukoliko neko posluje na teritoriji naše opštine, ukoliko ovde stvara dodatni profit i dodatnu vrednost, treba nešto da vrati i lokalnoj samoupravi, ali ne opštini kroz poreze, nego baš da imaju tu društvenu odgovornost, to je korporativnu odgovornost kao preduzeća ka društvu i da pomažu naše udruženje građana. Ja sam bio tu i u ime lokalne samouprave i u ime Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, jer je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj izradila flajere, to jest mini prezentaciju u štampanom obliku na nemačkom jeziku, gde smo fokus stavili pre svega na Grainer Packaging i Magna Sitting i poziv njihovim potencijalnim investitorima i privrednicima da vide šta je to što mi nudimo sa teritorije naše lokalne samouprave. Vi ste se kao predsjednik Skupštine zalagali za vreme vašeg mandata da se tehnološke inovacije uvedu u opštinu Odžaci. Tako su usledili i kabineti u školama, opremljen je call centar u opštini, nedavno su odbornici Skupštine opštine Odžaci dobili laptopove, a sada su, kako čujemo, na redu i mesne kancelarije. Tako je, još za vreme vanrednih lokalnih izbora 2010. godine ja sam bio drugi na listi stranke G17+, sad su to Ujedinjeni regioni Srbije, i ukoliko mi imamo još uvek te flajere koje smo prezentovali našim potencijalnim biračima i od pet stavki, čak tri stavke su se vezivale na modernizaciju lokalne samouprave. I ovo je posljednji u nizu tih projekata koji će poboljšati kvalitet korišćenja usluga lokalne samouprave i kvalitet življenja uopšte svih građana na teritoriji naše lokalne samouprave. Kao što ste napomenuli, sve škole su dobile digitalne kabinete kako bi naša deca mogla zajedno da se takmiče, to jest obezbedili smo im sredstva za rad da oni mogu sebe da usavršavaju kao što to rade deca u Hrvatskoj, u Nemačkoj ili u Švedskoj. Dakle, svi imaju isti kvalitet sredstava za rad. Drugo, osnovali smo Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, koja je jedan od najjačih vidova modernizacije lokalne samouprave, jer kroz nju ide sve ono što je vezano za razvoj. Treće, osnovali smo kontakt centar, to je sistem 48 sati. Četvrto, uveli smo elektronsku upravu kako bi sva dokumenta išla na jedan sistemski način, jer sistem nije postojao do sada. Peto, u lokalnom parlamentu uveli smo elektronsku skupštinu opštine kako bi svi odbornici u istom momentu dobili poziv, saziv za sednice, kako bi svi dobijali materijal u elektronskom obliku, kako taj materijal ne bi bio štampan, a na kraju krajeva ti odbornici koriste te laptop računare i mogu ih koristiti za pomoć svojim sugrađanima ili biračima koji su ih birali, te ako je nekom potrebno da, ne znam, iskoristi računara za kucanje ili za internet, mogu raditi preko svojih odbornika. I ono što je jedna od najbitnijih stavki u 21. veku, kada vi imate svakodnevno izdavanje matičnih knjiga, da li su rođeni, venčani ili umrli, ili kada imate izdavanje drugih dokumenata koje izdaju matične službe ili mesne kancelarije, a kod nas se ta dokumenta još uvek izdaju na kucaćim mašinama, zaista je neverovatna činjenica da se niko ranije nije setio da to uradi. Međutim, eto, ja kažem, mi kao predstavnik Ujedinjenih regiona Srbije, a i kao neko ko zaista želi da sprovede sve ono što je bilo u ranim periodu obećano ili sve ono što može da se uradi, uticao sam na to da sve mesne kancelarije dobiju pre svega laptop računar i štampač. I u narednih 2 do 3 meseca toliko je potrebno da se unesu svi podaci za matične knjige i za državljanstvo i da u naredne 2-3 meseca se pokrene taj projekat, to jest da naši matičari budu osposobljeni za izdavanje, elektronsko izdavanje svih tih dokumenata. I šta će oni podrazumevati? Vi ćete doći i rećete, evo, ja sam uplatila izvod iz matične knjige i onda neće biti gubljena vremena pola sata, sat vremena, nego na jedan pritisak dugmeta vi ćete dobiti dokumenta koja su vam potrebna.
Poznato je da vi kao mlad čovjek imate dosta energije, imate viziju kako biste želeli da izgleda opština Odžaci u narednom periodu. Šta je to što još možemo očekivati da se uradi? Pa ono što je jedna od najbitnijih stavki za koju sam se ja zalagao, to jeste sertifikacija lokalne samouprave od strane NALED-a. Sertifikacija za sada ide dobro. Dakle, mi smo je već pokrenuli. Sredstva su bile izdvojena u budžetu za 2012. godinu. Mnogi su osporavali sertifikaciju, ali ljudi, kada mi pogledamo da je Subotica sertifikovala svoju opštinu i da ima 7-8 investicija u prethodnih godinu dana, da je Sremska Mitrovica sertifikovala opštinu i da ima 4 investicije u prethodnih godinu dana od sertifikacije, da Stara Pazova je sertifikovala svoju lokalnu samoupravu i da ima 3 investicije u poslednjih godinu dana, da je Zaječar sertifikovao Zaječar koji je, kako se to kaže, Bogu iza tregera i da ima 3 investicije u prethodnih godinu dana. Dakle, to je ono što je potrebno. Šta podrazumijeva ta sertifikacija? Standardizaciju svih usluga koje pruža opština, to je lokalna samouprava, i standardizaciju usluga koje pružaju sva javna preduzeća i javne ustanove čiji je osnivač Skupština opštine. Mnogi možda u početku i kod nas nisu bili zadovoljni zašto nešto moramo da uvezujemo u sistem, pa sve to može da ide na ono, dođem ti, ili ej, pa ne mora baš sada, ne. Znači, sve mora da se uvede u sistem, sve mora da ima svoj kontinuitet i jedino na taj način mi možemo, nakon dolaska Grainer Packaginga, koji je jedan od najjačih proizvođača u Evropi što se tiče prerade plastike, i Magna Sittinga, koji je jedan od najjačih dobavljača u autoindustriji kada su u pitanju sedišta, preslake i te sitne komponente. Dakle, zajedno sa te dve investicije, još par malo manjih investicija i ovom sertifikacijom NALED-a, mi možemo da budemo sigurni u to da ova opština ima prosperitet. Ima li još nešto, gospodine Pejčiću, što biste želeli da istaknete, a da vas ja to danas nisam pitala? Pa ima, dakle, mi smo malo govorili o onom opštem udruženju poljoprivrednika, o projektu koji je prošao. Ja sam smatrao da je možda, baš zbog ovoga što su 6. maja izbori, da ne bismo ljude dovodili u konfuziju, smatram da od 7. maja trebamo da krenemo u taj proces osnivanja tog opštinskog udruženja poljoprivrednika. Opet kažem, baš iz isključivog razloga da ljudi ne bi pomislili da ja to lično radim kako bi 6. maja ostvario dobar rezultat. Ja u izbore, to jest u rezultat Ujedinjenih regiona Srbije, dakle, stranke koje ja predstavljam, ne sumnjam ni malo i mislim da nema potrebe sada da se forsira ta priča opštinskog udruženja poljoprivrednika i strateškog razvoja poljoprivrede, a već od 7. maja, kada budemo pokazali građanima koliko u stvari imamo potencijale i koliko u stvari vredimo, kada budemo pokazali građanima da će to biti jedan zaista dobar rezultat što se tiče Ujedinjenih regiona Srbije, onda ćemo imati naravno mandat da u sledećem periodu oformimo i to opštinsko udruženje poljoprivrednika, a o tome ćemo govoriti naravno kada prođe izbor. Gospodine Pejčiću, hvala vam na učešću u današnjoj emisiji. Hvala vam.